fudbal se igra za bodove i golove, u svak slučaju neki naš cilj je da budemo u 8, o tome smo govorili. A šta nam to znači ako budemo u 8? Pa u suštini ako nema nastavka, ako nema tog baraža i ako nema prve četiri ekipe koje imaju mogućnost da ulaze, prestižno je da možemo da nazovemo ovu sezonu uspešnom. Eto, ne mogu da pričam unapred. Kada budem dobio informaciju kako će se to desiti, onda mogu da vam kažem. Ono što je sigurno da mi želimo da budemo u prvih 8 i da po kvalitetu i po onom što smo do sad prikazali u prvoj ligi Srbije, da sigurno zaslužujemo da budemo u tom društvu.